Pozdrav svima i dobrodošli video danas. Ćemo da igramo Minecraft i pokušat ćemo da obiđemo celu ovu kuću. Sledimo danas malo duži video. Tako da pre početka videa obavezno lajkujte ovaj video i subscribe se na moj kanal. Ja upravo gledam Srbija protiv koga beš igraju, brate. Napišite mi u komentare, ja zaboravio bukvalno ono. Sad ne znam kako se zovem. I samo treba da uzmem strele. Evo ovdje imamo. Uzet ću ove otrovne, zato što ima onih kao pillager, ali kako se već kažu. Ajde da se prebacim u survival i da krenem. Ovo. Evo ga survival i krećemo. A ako se pitate koja je ovo verzija, ovo je 1.15. Nemam 1.16, zato što, eto. Nemam. Ujao, nisam uzeo baklje. Nadam se, snaći ću se. Okej, za sad ništa. Bolje da držim mač. Sad ću ga da uzem koji puš. E, ovome vam pričam. Kako me vidi. To te mi šedam. Idemo dalje. Ode je... Gdje je? Pa gdje je otišao? Oh shit, gurno sam ovog. Šta je ovo? Ovo je neki kao tron, ima čest. Na hram. Oh shit, dolazi ovaj bat, ovaj je jak. Udobio sam, ubio sam ga. Mislio sam da će ovo da bude teže. Ovo je neka njihova mapa. Ne znam. Dobro, ajmo dalje. Gdje je? O, evo. Nekog. Onda smo bili. O, ne znam šta je s ovim spratom, ovo je sprat izgleda baš mali. O, vidi, pao je mrak. Pa! Gdje je ovaj? Gdje je? O, aha, ali oni ne stvaraju. Opa. O, šta je ovo? Ovo je ništa, neka njihova skulptura. Pratimo utakmicu. Norveška igra, sad sam se sjetio, treba ćemo se pazimo na Haalanda. Ima na gornji stac.
Dobro. E, ovo ne očekujem. Zašto me ruše? A ti si. Ti si taj. Če ti me proganjaš sve vreme, ko te stvorio? Da, ne. Ovo je onaj najgori deo kad te ovi mali igure. Oh, shit, pa gdje je ovaj? Brže, brže, gradi, baguje mi. Ok. Uskoro pa smo gore. Aha. Ovo je kraj. O, ne, vidim malog. Vidim malog. A da, guraj me. Guraj me, svaki dan me guraj. Vidi koliko ih je. To. Jedan kill. O, koliko ih je. Joj, ni se provlači, mi ne vidi. Ne, ne, ne. Ali samo da ja pobegnem negdje. Brže, brže, brže. Ale. Šiti, dole, dole, dole. A, tak! Tak! Ovo je bomba. Ovo to. Dalje, dalje. What the hell, kako je ovo soba? Nigde ne znaš u čest. E, ima. Divno. O, ne, ne, ne. Našli su me. Ja se pitam da li oni mogu kroz pedrog da prođu. No, min. E, oni mislim ne mogu baš. Napolje, izlazi. Ne. Ubit će me, gotov sam. Gotov sam ja sad. Ako ne nađem neko sklonište. Ja ovdje ću da uđem. Aj! Pobegu. Učestuj. To se vjerovatno svi pravi. Dobro. Ufe, mene si našao, mene ćeš. Ovdje me bi, da, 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 ovdje, baš ovdje. Ovdje volim da se bijem. Baš volim goste. Volim goste. Dobro. Ok, ajmo neku drugu prostoriju. Ajde, ja dobro. A daj nemoj da me zezaš. To, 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 to. Ovo neka rupa, ovo sam ja bio pre iskopo. Oh, no, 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 no.
Evo ga gornji sprat. Evo, ovaj sprat sam tražio. Nećemo još dugo ovde, pa još 2-3 minuta ćemo ovde biti. E, ovim momcima se ne sviđa što sam ja izad došao. Sad će dan, sad ćete vi da umrete svi. Dobro. Pa ovo je vrh. Pa ne sam znao da je ovo toliko malo. To bi bilo to se tiče ovog videa, ja se nadam da ste uživali. Ako još niste, udarite se like dugme i subscribe-ujte se. I naravno, treba da pritisnete zvonce. Hvala vam na pažnji i čio. A samo da znate, Srbija, Norveška, 0-0. Vidimo se.